možeš. Da, sad zbroješ, šta zbrkate? Ono što ću vas sada zamoliti je da izvučete po jednu cedilicu. Ove cedilice će vas podeliti na parove. Svako cedilice. Par broj 1 će sedeti ovde, par broj 2 ovde. Nemoj 2. Znači, par broj 1 ovde. Oni koji imaju broj 1 ovde. Broj 2 tamo, broj 3 iza, broj 4 ovde, 5 ovde, 6 ovde. Ko je 7? Vaš zadatak je, kad vam Marko podeli pitanja, da svom partneru postavite to pitanje, onda vam odgovori, a vi odgovor zapišete na papiru. Znači, Bojan će postaviti pitanje, ti ćeš odgovoriti, a on će odgovor napisati na papiru. Posle toga ćeš ti njemu postaviti pitanje. Ne znam pitanje. Ako ne znaš pitanje, pokušaj da ga smeti. Znači, pitanje su dovoljne. On ti odgovori na pitanje, zapišeš odgovor. Pa on tebi postavi pitanje i odgovoriš on zapišeš odgovor. Možete da zamenite pitanja, nije problem. Možete da ih zamenite. Sad vidite, šta je ostalo? Petoj klasi postavio sam jedno pitanje. Pišu svesno ili odmah pišu? Ne, na papiru. Imate 5 minuta da odgovorite. Onaj ko ima cedilicu broj 1, onda drugi koji je odgovor i koji proglasite najbolji kraj. Ne, na papiriću više. Na papiru. Znači ti mu postavi pitanje i... Ja sam dao ovaj... Imate još 3 minuta. Naravno. Ne, samo stavim broja. Broja, da, pismo broja. Mi smo prepisali Jeste završili? Ko završi, neka se prijavi. Ja sam završio. Božikman. Nije bitno. Ne, koji su hrvatski parovi najznačajniji za primjenu robotici? Da ih piše na pravu. Marko, ovdje im nešto ne važi. Da se potpišemo, što Ne, ne može. Gotovo? Šta si čuo? Sad nova polaganja. Ne, ovo je sad, vi ste odgovorili na pitanje. Sad ćete metodom učenog uzorka izvući po
jednu ceduljicu na kojoj se nalazi pitanje i odgovor. Znači, nebitno je da li je odgovor, pa ne moraš to da kažeš, da li je odgovor vaš ili nije vaš, da li se sa odgovorom slažete ili se ne slažete. Vi ćete pročitati koji je odgovor na postavljeno pitanje. Ako se ne slažete, prokomentarisat ćete i reći zašto se ne slažete. Ali taj deo će voditi Marko. Znači, Marko, da se slažeš, da se ne slažeš. Šta ima da se slažeš kad ništa ne znaš? Pa ćemo da vidimo. Ja ću barem da naučim. Marko, ko ti je najpouzdaniji, daj mu taj višak. Ko je ovo pisao? Znate ko čuje? Ajde, kreni. Šta je kinematski par? Kinematski par predstavlja dva tela koje su međusobno povezane, pri čemu jedno telo u odnosu na drugo može da se pokreće. Ovako, kinematski par predstavlja dva tela koje su povezana, pri čemu jedno telo vrši kretanje u odnosu na drugo i obrnuto. Kinematski par podrazumijeva dva međusobno povezana tela koje mogu da se kreću jedno u odnosu na drugo. Sad, ko ima najbolji odgovor? A odgovori su svi. Samo se ti slažeš sa tim. Svi su odgovorili. Ja mislim da je Buja odgovor najbolji. Mislim da je ovaj Buja najbolji. Pa zato što sam ja... Hoćeš nam pročitati ponovo? Kinematski par predstavlja dva tela koja su povezana, pri čemu jedno telo vrši kretanje u odnosu na drugo i obrnuto. Sad drugo pitanje. Na osnovu čega definišemo broj stepeni slobode kinematskog para? Broj stepeni slobode predstavlja broj mogućih nezavisnih kretanja jednog tela u odnosu na drugo. Broj mogućih kretanja jednog tela u odnosu na drugo. Broj stepeni slobode predstavlja broj mogućih kretanja jednog tela u odnosu na drugo. Šta vi mislite? Ja mislim da je to najbolje. Pošto sam ja rekao broj mogućih nezavisnih kretanja jednog tela u odnosu na drugo. Ja se slažem sa njim. I ja slažem. Na osnovu čega se određuje klasa kinematskog para? Klasa kinematskog para određuje se na osnovu broja stepeni slobode. Na osnovu broja stepeni slobode. Isti su pitanja, ali Daliborove je malo Širni. A dobro, samo je rekao ali uglavnom to je isto. Lepša rečenica. Pa da. Koje klase kinematskih parova postoje i koji kinematski parovi spadaju u njih? Znači, prva klasa spadaju kinematski parovi sa 5 stepeni slobode, druga klasa spadaju kinematski parovi sa 4 stepena kinematskih parova, prva klasa 5 stepeni slobode, druga klasa 4 stepeni slobode, treća klasa 3 stepeni slobode, četvrta klasa 2 stepena slobode i peta klasa 1 stepen slobode. Pitanja su potpuno isti. To je odgovor. Koji kinematski parovi su najznačajniji za primjenu u robotici? Što je? To je svoj izračaj. Kinematski parovi sa jednim stepenom slobode najznačajniji su u robotici. Imaš nekako? To su translatorni. Najbolje živo. Kako se naziva kinematski par koji dozvoljava samo jednu translaciju, a kako par koji dozvoljava samo jednu rotaciju i kojoj klasi pripadaju? Kinematski par koji dozvoljava samo jednu translaciju naziva se translatorni sklop, a kinematski par koji dozvoljava samo jednu rotaciju naziva se rotacioni sklop i pripadaju prvoj klasi. Kinematski par koji dozvoljava samo jednu translaciju naziva se translatorni sklop, a par koji dozvoljava samo jednu rotaciju naziva se rotacioni sklop i pripadaju prvoj klasi. Kinematski par koji dozvoljava samo jednu translaciju zove se translatorni sklop, kinematski par koji dozvoljava jednu rotaciju zove se rotacioni sklop i pripadaju petoj klasi. Sve isto. Isti su odgovor. To čitaš. Kao pesi. Boja glasi. Samo da je malo glasnije. Da se malo bude čuo. Ovo je sve bilo za danas. Nadam se da ste shvatili šta su to kinematski parovi, šta su to stepeni slobode i kako određujemo klasu kinematskog para. Hvala vam. Ovo je sad neobavezni deo časa. Ono što ja hoću od vas, snima se iz određenog razloga. Postavit ću vam
jedno pitanje na koje ćete dati odgovor u 2 rečenice. To pitanje je sledeće. Šta vam se dopalo na ovom času i šta vam se nije dopalo na ovom času? Način na koji ćete odgovarati, ići ćete redom. Ali bukvalno u jednoj rečenici šta vam se dopalo, u drugoj rečenici šta vam se nije dopalo. Kratko i jasno, bez bilo kakvog komentarisanja. Meni je to glupo. Možda. Ne, ovo je ovako. Dobre strane što svaki đak može doći do izražaja i zanimljivo je raditi. A uopšte strane pa ne znam. Baš si glupo. Glavno sve je bilo dobro. To je to. Hvala. Pa, bilo je zanimljivo. Hvala. Sviđam se što se radi u grupi, tako da možemo svi dođemo do izražaja mislimo sve višnje. Hvala. Pa, lepo je dan. Hvala. Pa, bilo je lepo, zanimljivo. Grupama smo radili, mogla je svaka grupa dođe do izražaja i pojedinaca iz grupe. Sviđa mi se što je bilo zanimljivo, ali ne sviđa mi se što nas bilo samo malo imali. Tako je, pa je. Meni se dopada ovaj način nastave, nema šta drugo kažem. Meni je bio slikovit. Koji? Slobodno reci. Ne, pa bilo je sve što... Možete da date robot da signal posle. Bilo je dobro. Bravo, što? Zalibore? Znam, bilo je dobro, šta? Nema što da kažem. Koji? Pa, dok smo radili u grupi, jako grupi nam se. Daj grupa završi.